Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Evo u današnjem klipu gazimo, sad ja ne znam ovo kako se zove pravo, dalje tikva, dalje bundeva, nemam pojma, vi ako znate kako se pravilno ovo zove, pišite u komentarima. Inače, ja to znam samo da je uređaj za proizvodnju semenke, one semenke kad odete na utakmicu, samo grickate u fišek za 20 dinara, 30 dinara po fišek. E sada ću ja da je zgazim samo da bi izvukao semenke, da imam malo da grickam. Samo da je stavim ja ispod točak, nego moram da... A inače teška je ko zna koliko, preko 30 kila. Stavim ja sa strane napred ovo da kamenčiće da ne beži levo i desno. I onda semenke ispadnu sve ovde kad ogreje sunce, one se suše i... A pre toga samo malo posolimo i posle samo grickaj. A inače, ova je nova glanca, gledaj, nekorišćena. Mnogo velika bi udara u kolo, gledaj. Tu, nemaš gde. Daj mi ovo da ne ide napred. To ti je. Nema da mrdne, slušaj, ali je zrela, gledaj. Zrelija nego lubenice što su bile. Ukrali mi lubenice i ova nigiza. Gotovo, nema više nijedna. Ostale samo te loze. Ništa, palim ja mašinu sad i krećem. Da beremo semenke. Pa i sad napadam. Pobeže, ništa nisam mogu da napravim. Stavljam je ponovo sad. I evo, sad smo podigli auto na ovaj točak. Sad je malo višnje. Sada ako je ne pregazi, onda odustajem i uzimam se kirlicu, da isečem, izvadim semenke i to je to. Sad nema gde. Da, poslednje pukla. Koliko ovo je jak uređaj čoveč. Ovo da pade ovo, no? Semenke, gledaj, kao pisar. Voli semenke. Da, šta je? To je to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu. Ćao!